Šta je sad? Zaboravila sam, pa u šta ću da pravim? Bože mili, ja krep... Pa u šta ću da pravim, sve se ja spremila. Prvo što mi je spremila, ovde opet da mi zuji, kao luda da mi zuji. Dve zujelice imaš. Ha? Dve zujelice imaš. I pri tome, što je najgore od svega, hoćeš li prići ovde? Što? Što je najgore od svega, što pravi se važno, što ti mama... Došla mi mama, pa šta? Ćao, Mara. Hoćeš da mašeš mami? Ćao, mama. Dobro večer. Dobro večer. Šta si nam spremila za danas? Za sada ništa, tek će biti napravljeno. Pa da se vratim ja onda kad bude... Dođi juče, što bi se reklo. Pravimo ponovo nešto sa severa i Evrope. Švedske sa C. Čokoladne kuglice sa kokosom. Stvarno? Nešto brzinski, da. Trebalo je nešto drugo da pravim, ali mi se nije dalo. Ćaska mi se sa majkom. Dobro. Pa će ovo biti brzinski onako nešto. Ajmo nešto brzinski. Ja osjećam da će nama trajati 45 minuta recept. Pa to tako kod nas. Ne može kraće. Gledaj, vidiš što su mi se uplili kablovi. Gledaj, prvo, pre svega ću da uzem da ovo su ovsene pahuljice. 90 grama. 90 grama? Da. Koji ću ja još da uzmem da usitim dodatno. I da ih ne sitnite nije strašno, ali bit će lepše kad su sitnije. Onako kad se... Ajde da ih usitnim. Čekaj da... Evo ga. Spreman? Ja sam uvijek spreman. Stvarno? Što mi pomeraš? Vidiš da nisi spreman, aj čao. I to je to? Nije još? Sad je to to. A samo mi jedna stvar, jel to nisi mogla da spremiš gotove sitne ove? Ja da sam spremila, bilo bi što me nisi čekala. Što me nisi čekala? Što me nisi budio. Elem. Koliko reći ima ovdje? 90 grama. 90 grama. Kako reče da pravimo, šta reče pravimo, švedske kuglice? Čoko kuglice sa kokosom. Poznate? Poznate Ikeina receptura. Znaš kako, moji zemljaci iz Srbije, mi nemamo Ikeu još uvek, trebalo bi ove godine da nam se uvede Ikea, pa će znati tačno. Ali, ko je putovo preko, Hrvatska ima Ikeu, mislim da Bosna isto nema. Postoje u njihovom... Rumunija, Bugarska, tako dalje. Dobro, za Rumuniju i Bugarsku stvarno ne znam, pričam za naše jezike i za komšiluk moj tamo, dole, gore. Sad čekaj, samo da kažem, postoji Ikeine kuglice koje su fantastične tamo u onom njihovom delu gde se kupuju oni slatkiši, slaniši i ostale one zezovice. Ja sam se potrudila da dođem do recepta, ovo je nešto najpribližnije onome što se prodaje. Dakle, nije kao Ikea, ali najviše liči na Ikeu. 90 grama putera sa skoro pa otopljenog. Znači, poprilično omičanog. 90 grama? Da. Čekaj, dalje. 80 grama šećera, običan beli. Što znam da ovo voliš. Tko je? Jovanka. Vanilin šećer, 1. I vanilin šećer? O, da. Okej. 1 vanilin šećer. Fuć. To je to. Dakle, loptice koje su mene fascinirale. Kad god odemo do Ikee, ja ih obavezno degustiram. Ti ih ne voliš kako drugačije. Ovo je opet mikser. Prva faza. 1, 2, 3. A znaš šta sam primijetio? Da sam se prolepšao. Kad god pališ mikser, ti pre toga kažeš 1, 2, 3. Ne znam, evo ne znam. Evo ja znam, jer to svaki put kad seckam dođem do toga. 90 grama ovih gore navedenih ovsenih pahuljica. Gore, gdje je gore, Marina? Na početku snimka, Zlatko. Pa to nije gore. Za mene je to gore, otkud ti znaš kakva je moja perspektiva? Znaš? Dobro, dobro. Tako. 40 grama
Šećera u prahu? Ne, nego kokos. Kakav šećer u prahu? Kokosa? Kokos. Evo i baba nam se kokosovo smeje. brašno. Pa kako da se ne smeje? Objasni mi. 40, šta Si sam rekla? momčad? Nisam bre, ajde. Kako, šta ima tu? Ne znam šta sam rekla. 40 grama kokosovog brašna. 20 grama kakao. Onaj slatki ili... Ne, onaj čemer. Znači original kakao. Ako ti to tako želiš. Pa ono nije onaj Neskvik, ono... Prošlo smo prošli put stavljali jedan i drugi. Ne, nije. Pa to me zanima. I kafa, jaka kafa, koju god da imate. Ako nema, ne treba vam kafa iz aparata. Ako nemate aparat, naravno nećete kupiti zbog jednog kolača aparat. Nego... Skuvate. Da, može i kuvana kafa, može i Neskafa, samo je dobro onako pojačajte. 2 kašike, može i 3 da bude, nije to. Samo je bitno da kafa bude hladna. I sada ćemo sve ovo da smuljamo. Svašta čuj kafa. Pa šta je to? Ti ne znaš da se kafa stavlja u kolač? Pa dobro, ali... Ono? Ono za ono. Uglavnom loptice su super. Super da nema dalje. Što si sad nekoj fazi senfa i loptica. Ne, nego švedske, brat. Vidiš da sam posle švedske salate i danskih onih krompira došla ponovo u Švedsku. Pa dobro, ali onomat je bio jedan senf, drugi senf, treći senf, pa onda su bile kuglice arapske, pa kuglice... Arab Gurabije? Pa ja. Da, I to su turske. sad ove kuglice. Pa dobro, šta hoćeš vjerovatno. Znači, trenutno si u toj fazi. Da. Sad... Ajde, ratniče zvezda. Ma daj, ovo sam majicu zbog tebe kupio, ja se baš pronalazim. Pa što, ja... Za mene su Disneyevi crtači. Sad ću ja rukom malo ovo da zagnjavim. Nećeš više mikser da koristiš? Ne, na tvoju žalost. Hvala Bogu. Dakle, samo malo ću rukom da bi se lepo to sve, da bi lepo povezala. Manje pričaš pa se nisi umorila još uvijek. Pali vodko. Vodko pali. Na prošlom receptu... Pa jel moram ja svaki put da menjam? Toliko si pričala da si se umorila od priče. Ha. Ne, gledaj sad, pošto je ovo sad masa, meni je puter neko vreme već stajao na polju, odnosno van frižidera. Moj savjet vam je ovako kad je mekše, vidiš da se pomalo se i kruni, i testo i jedno pola sata da odstoji u frižideru. Mi ga nećemo držati pola sata, jedno 15 minuta hoćemo da se ovaj puter stegne da bi se lakše oblikovale kuglice. Dakle, sada sledi pauza. Slobodno ga stavite malo, samo malo da se stegne testo. U frižider. Da, kao što rekao, u frižider. Može na terasu, može na... Ako vam je minus na polju, iza prozora, vi onda lepo na... Dađete pomazim, da te pomazim. Ajde zdravo, za 15 minuta se javljamo. Ćao. I evo nas pola sata kasnije. Nema pola, 25 minuta. 20 minuta otprilike. Časkali smo. Gle ovako. Gledam. Ja sam stavila ovdje malo kokosa, a ovdje malo prah šećera. Šta to znači? Dakle, ideja. To ti sad u letu palo na... Možete i u kristal šećer, čak i to nije loše, bit će bockave onako, kuglice. Šta smo valjaju, šta se valja? Breskvice se valjaju u kristal šećer, u krupni šećer. A ja ću malo mešati, malo ću motati u kokos, malo ću motati u prah šećer. Dobro. I kolike ćeš kuglice da praviš? Pa ja bi sitnije, ali ti bi krupnije. Kad sam ih onomad pravila, ti si vikao to nešto su ti mnogo male. Pa dobro. A ja bi nekako da budu zalogajčići. Zalogajčići. Vidiš da mi je lep tanjer, pohvali mi tanjer. Vidiš da se opet u Božić, Nova godina varijanti. Petokraka? Joj. Ti si u SFRJ fazonu. Ne skuplje mi. Nije samo sam makao nešto. Da, to je kokos. Znam. Dakle, valjamo i ređemo. Ajde onda. Hoćemo to da radimo na ubrzano. Ja mislim da bi trebalo svih ovih kuglica koliko bude 15-ak da... Jedno sat vremena da nam taje. Aj, dobro. Aj, čao.
I da te pitam koji je to ritam. To je ritam. Baci kosku. Ritam da te pitam. Kuglice su gotove, stvarno se brzo prave kolači. I mogu da stoje, Bože me sačuvaj. Stvarno? Ja sam ih u frižideru, ti si zaboravio da ih imamo. Ja sam svaki dan po jednu grickala, ono. Zato si se ti ugojila, vidim ja. Nek si ti šlank. Nek si ti ima neke, si išao sa piste. Šta je? Ništa. Majka me rodila da... Da šta? To odgovorim. Ba znam. Gotove su. Ti trebaš da ideš u advokate. Dođi da se zagrlimo. Padni mi na grudi. Ti trebaš da ideš u advokate, a ne u kuvare. Znaš kako, ja sam nekada davno bila entuzijasta, pa sam želela da budem advokat. Pisala taj fakultet, ali bila glupa i odustala od tog fakulteta. Pa jesi. Dobro, ko priznaje pola mu se prašta. Ili dodaje uglavnom. Hvala na druženju. Zadovoljstvo je moje kao i uvek. Slušamo se na degustaciji, Baci koska. Ne tako, pesnicu. A ne mogu bre. Ova ti je čista. Baci. Tako. Ne mogu, masti se mi ruke, aj ćao. Vidimo se, čao. Neka crvena lopta na ekranu. Kao i obično. Poštovani gledalci, došao je taj moment da probamo Ikeine ove... Nisu Ikeine nego Marinine. Po Ikeine recepturi. Po Ikeine recepturi kuglice čokoladne. Čekaj, zašto neće opet da mi se numira? Moraš na ovaj spoljni ugao, tu. To se zaboravio, viš od recepta do recepta zaboravim. Pa nema, to je... Ti si fenomen. Evo. Ti si fenomen ovog društva. Koliko si u prvom planu? Jel da? Aha, evo sad mogu da vratim. Koji da probamo od ovih? Ne znam, Zlatko, to ti je lutrija. Nema miša mora ni u jednom. Evo, uzet ću ovaj da probam. Čekaj da te, Kako reče da se zove recept? Čokoladne kuglice, čoko kuglice sa kokosom. Čoko ili čokoladne? Jel misliš da je to greška velika? Ali trebalo bi još malo da se lade, ja odmah da kažem, ali pošto nam je malo puno sati... Evo ti došto. To se kaže crno pa se ne vidi. Čekaj, evo ga, Stani, hoćeš da ga... Wow. Super je ova igračka. Jel da? Aha. Dobro. Čekaj sad da vratim na tebe. Ovo je malo stvarno. Nije ovo loše, baba. Izvolite da probaš i ti. Znači malo. Možeš da probaš i slobodno pričaj, čućeš se tvoje mišljenje vezano za ovo. Pošto ćemo sutra sa tobom da snimamo. Postidila mi se majka. Baš su dobre. Ove sa kokosom su dobre, a ove sa ovim... Prah šećerom. Sad ćemo njih da probamo. U principu, samo sa kokosom bi trebalo i da ide, ali dala sam nekome predlog ko me je kokos dosadio, naprijed. Samo su ružne ove sa ovim prah šećerom. Joj, ružne. Pa jesu, pa uporedi. Što kakav i puter upijaju šećer, Zlatko. Puter upija šećer. Pa, ali kažem ti da su mi ružne. Nisu, ko zebrice su. Kako su ružne? Kako može kaže ružne? Ili jedeš blato ili jedeš kolače? I da, trebali bi da se stvrdnuješ malo. Naravno. Jer su ovako mekane. Neće presušiti, ne valja. U svakom slučaju ukusne su. Znam. Mnogo. Brze, jeftine. Brze, jeftine i ne morate ići čak u Ikeju da ih kupujete. A, babo, što ti kažeš? Odlično. Odlično. Mama, su tebi ružne te? Nisu, pa naravno. Moje dete pravilo. Moje dete pravilo, moje dete pravilo. Pita prvenac. Da. To je to. Ne zaboravite da se prijavite na naš kanal. Kliknite subscribe ovdje. Tako. Jel mi vidiš ovdje, Marina? Vidiš mi prst? Vidim. Subscribe ovdje. Ovo zvonce isto i ne zaboravite da čekirate ovdje ovu kvaku. Zaveć. Facebook isto. Čekaj, baba.
Kako sad, baba, da mi smetaš tu sa česmom? Facebook ovdje, prijavite, slobodno. I ne zaboravite Instagram, također ovdje. Šta je ovdje, Marina? I dalje si na zavesi. I dalje sam na zavesi, dobro. Instagram, prijavite se, pratite nas, follow us. To je to. Budite sa nama, mislite na nas. Da. Hvala vam. Hoćeš ti nešto reći, Marina? Mua! Dobro. Ne mogu, kasno, spava mi se, bole me leđa, nisu mi koze na broju i tako. Eto. Želim vam laku noć, ugodno večer, ugodno dan. Dobro jutro. Dobro jutro, gdje god da ste. Ćao.